E, imam. Poklon mi jedan Texas prst. Nenošen. Kupila mi bivša... Nije. Nego? Od nje nisam dobila druženu čokoladu. Od čega da mi kupi druženu? Kako Persuk. Da ne zarađujete Instagram, verite? Aha, čega? Ovaj ovde čovek sa njegove bivše dve supruge, ja sam ih poštovala, su njegove supruge. Mene boli gde su one, šta su, ovo je moj drug. Ja kad izađem odavde, ko mene poštuje, ne može da bude dobar sa Anitom. Anita, dobroveče, nismo te čuli danas. Dobroveče. E, pre svega da se zahvalim na poklonima koje smo dobili danas. Što se tiče ovoga, prvo ću ovo što slađu što je rekla. Nisam ja došla kod slađe, ja sam čekala cigaru, ali neko je ovdje spomenuo šta ćete kad odete u Crnu Goru. Ja sam rekla nećemo u Crnu Goru, ići ćemo na bolje destinacije. Tako da nisam ja slađe direktno, nego sam odgovorila to nekom. Što... U Madelin. Nije šija nego vrata, ja sedim tu. Ali dobro, ajde. Pa stvarno neću da pazim gdje se ti nalaziš. Ne, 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 ne kažem, samo sam ja sedela tu pa sam čula. Okay. Ali nije šija nego vrat, isto u principu. Pa dobro, ti shvataš kako želiš, ja kažem kako jeste. Što se tiče Sanje Marinković, ne znam šta sam tačno rekla, ja sam Jovanu i odbranjala, rekla sam da ne želim da je ponižam u emisiji. Tako da ne znam šta su oni... Da, u emisiji dok sam bila, tada sam rekla ja ne želim Jovanu da ponižam, ona je meni bila dobra. Tako da ne znam šta su ih prenijeli, prenijeli su dezinformacije. Što si čula? Ja sam jedna takva grupača. Da ja ne slušam nikoga. Da ja se rendam, ja sinoć gledam sebe. Meni je onaj klip gdje su pustili iz kreveta s Lady Di. Ja, ne, iz pušon. Ja ni sebe ne mogu da razumem šta pričam, koliko sam ja razvođena. Tako da nemoj da misliš da ja ovdje ne mislim da sam mentalno zostala. Ne pomažem, viš da koliko god hoće ljudi ne pomažem. Ja, da nemam ovih klipova, ne bi ništa bilo. Da ja sama sebi ne pravim medveđu uslugu. Ako je ovim izlaganjem napokon shvatila da provokacije ne dolaze od nas, da priča ne dolazi od nas, onda mi je drago da je to shvatila, ali moje lično mišljenje da nije. Moje lično mišljenje da nije. I, i možda... Misliš da ne misli ovo što ti? Mislim da ne misli, da. Iskreno mislim da ne misli ovo, zato što sam već viđao ovakve situacije i mislim da nema velike razlike između klipova jučerašnjih i današnjih. Viš da niko nije iskren, niko nije pošten, niko ništa nema da kaže. Ovdje imaš 3,5% poštenih ljudi sa svojim stavovima i mišljenjima. Ja sam ti poznata kao osoba, što na tu na drum, mene boli k***, neko da me ostavi, da li neće. Ja, brate, pričam ono što ja hoću. Mi smo svi tada osudili. I rekli smo ti najgore stvari. Prvi sam ti ja rekao neke stvari. Ali imam oči da me više osuđuju sad kad sam ušla u vezu nego kad sam mi prevarila. Ispada kao da ti ne možeš da se promeniš, kao da ti nemaš pravo na bolji život, kao da ti nemaš pravo da uvidiš svoje greške i da ih menjaš. Jer, brate, ovdje su dosta ljudi, razumeš, tebe osuđuju za neke stvari, kao da ti si, ne znam, baš sad je priča, kao da ja i ti nikad nismo zgrešili u životu i sad i niko od njih nije zgrešio. I svi mi može da dobijemo drugu šansu da se promijenimo, a ona mora uvijek da bude ista. Ne razumeš šta će da, šta je ljudi da padaju tu, razumeš. Pritom je nije ni prevarilo. A pritom, gledaj, sad sam to da ti kažem, ali doće vreme i za to. Čekaj, pa o čemu pričam mi? Jel one imaju dete? Jel su one bile, ne znam šta, one su bile u vezi, pa u braku i ona je dopisivala s nekom devojkom. I ova je ostavila zbog toga. I matorin osjećaj, matorin organizam odlučuje koliko će da bude povređena. Tebi je ona to da uradila. Tebi možda bolo p***. Možda ne bi kukao i plakao. Ja bi gledao, razumeš? Možda bi kod p***. Usta mršu p***. Materin odišao našu drugu neku ribu. Bilo bi mi teško. Razumeš? Da je htjela da ode kod notera i da napravi ugovor, da ako dođe do razvoda, da ja ne bi mogla njoj ništa da uzmem. Što bi to radila ako sigurno... To radi muškarci generalno. Da, ali... Ona je već bila nesigurna. Da, ali hoću ti kažem, znaš ono... Jel to što ti kažeš? I da je uradila, jel zbog toga treba da se to i osuđene. I sad treba zbog toga unapred da se osuđuje mesecima, godinama i ostalo i da nema pravo na promjenu bilo kakvu zbog šta toga. Šta ona je sad najveći monstrum koji postoji ikad, zašto se dopisivala se? Daj brane, koga je brate? Ako se žena je... To je problem muža, ne žene, jer nešto traži, nešto joj fali, šta joj fali, možda dobra kuća. Mićo, molim te. A ne kao, Ivan i ja pišem za sebe, vi pišem za sebe. Vi za sebe pišete liberalno. Mićo. Tako da znate.
I još jedno pitanje. Kako će? Kako će? Kako ovo da shvatim? Kako će? I sad ja treba da uđem sa čovekom kojim sam ovde 7 godina u lični sukob i da ja pričam šta fali njegovoj ženi. Kako će sve? Naravno da neću to da radim. Reci. Čekaj, on sada na tako kvaran način je ustao da indirektno kaže da je Aniti u suštini falila k***a. I to je pravi put. Ne, ne, opet pa ne. Samo nek mi neko kaže da ovo nije homofobija. Samo nek mi neko kaže. Evo našta fata matora. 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 Ja sam kriva što je mene Anita prevarila. Ja isključivo svoje traže tamo. Pitaj nju što te vara na mene. Reši bre tamo. Ne mene. Neću što da ulazim bre da ti mene razlučaš ovde. Ja se s***a. Nisam slušala kad sam to govorio. Slušam. Šta me boli k***a. Evo ga ovaj. Dobro, nije baš i mali vrada, pa da se toliko vataju za fizički izvod. Nije ni onaj ki lepoton, ja ću tebi da kažem. Nije meni Anđelo princ na belom konju, odmah ti javim. Što se ukućana tiče, okej. Generalno. Ima još lepih muškaraca. Jok nema nego... Meni ša za njegove godine top izgleda. Jeste. Ja sam se tom sprdala. Ja njemu sad pokušam da objasnim. Ako si ja sprdam, podrži me nekad u to sprdnje. Ne da okrećeš uvijek na ozbiljno da braniš Lađu. 10 puta, ako ti kažem da mi... Ok, 10 puta, 11 puta da mi zasmeta. Pa jesu, to mi je problem. Ako on zna da se ja ljutim zbog toga, zašto 11 put uradiš isto? Dobro. Ako zna da se ja ljuti zbog toga... Ne, nego dečko te gani od svih. Ma to nema veze, to je ozbiljna situacija. Ovo je sprdnje, razumeš? Ovo je sprdnje i šala. Nema šta iz takve stvari. Kako? Budalaština. Ne, ljutila sam se. Sad se što ležiš sam, uzmeš čega. Ne, ljutila sam se, što nikad nisi na moje strane kada pitam nešto slađa. Ne možeš sveća gluposti da se ljutila. Meni to nisi gluposti. Jeste. Okej, jednom, dva puta, tri puta. Gluposti, evo te, da li da uzme voći ili ne uzme voći, svemo se ko ljutiš. Ne, bilo sprdnja, meni je bilo biti tvoje odgovor, ja sam s njim sprdala. A ti ako se 10 puta pitam za nešto, ti budeš jedinoj strani, meni neće biti prijatno. Pa naravno ću kažem, ne treba pita nikad za voći. Ako se ja sprdala sa njom, kao što smo sprdali ono za Darka. Šta je trebao da bacam u pasu, ne razumim šta je. Da se sprdaš sa njom, kad se ja sprdam, sprdaš i ti. A ne da budeš ono na njenu stranu. Si pravo. Koje odgovore imam? Sam ja u pravo. Ja ti kažem da je glupost. A to tebi je. Ja ti kažem da je glupost. Ne interesujem, onda shvati da je glupost. Ne zanima. Ne mogu da shvatim kada moja glasa nije glupost. Pa neću, brate, pa ne mogu ja 24 sata ovde, nemam ustane da nas branim od svega i svih i svačega i još dodatno ti da podgravaš.